civil, da civili glasaju za njega, da on se srodi sa narodom, s običnim narodom. Jer narod, kad se neko, običan narod, kad se srodi s nekim na televiziji, da voli ga narod. Pa smo ti rekao to za duša, ali ti još kao, boli me kurac za to, jel? Ha? A ja sam ti spričao priču, sinoć, 100% tačno. Šta se desilo, sam nešto stavio? Gde? Što se tiče ovoga, ko je koga tu napao, ko je šta uradio to. Ja znam da ti da ovo. Ja te nikad nisam stavio. A, zovo, pazi, evo ja vraćam film. Ja se vraćam, sećam kad je Zoricu zvala, ja se ne sećam kad je on stvarno, uzovik. No, ja bih to vidio. Ja ne, ja, pazi, je uzeo ili je otimao? Otimao, da, možda je iz njene ruke. I da je uzeo, nije uzeo. Možda je iz njene ruke ono... On kaže da nije. On rekao da nije. On iz njene ruke uzeo ima... Ja rekao da nije pirku. Ha? Rekao da nije pirku. Tam ga ovdje nije pirku. Rabarabara papaja. Ona čina kao što pojedu se, ja možem to misli. Ha? Ne znam to, kad to da kažeš, to opet će da ima. Koliko, koliko, lapšu? Koliko, možda mu 4, 5, 6. A dobro, nemojte molim, nas dobro kažete, da me se zamjerao mi šišem. Dobro, dečko kaže da voli mnogo da jede, da te... Pa zbog palačina kako je, vidjeti se. Ona, ko zna, nema jedno 4 litre kuka kole, ja ne jebem. A vidi, to je zvako, to je Boro. Ko ti će? Boro! Pa šte kare? Ali ja ne mogu stupenjem, a možda to me palio. To je palio. Ajmo bolje vam gdje. Ajmo bi ova glavna godina. To su to bolje stvari za mnogo, ja smo ne bili sporta. Ne grešim, kaže, ne grešim. Kako dobro kad nigde ne grešiš. Možda se zezat da se... Neko njega strašno napalio, veruj mi. Da, neko njega ozbiljno napalio. Ozbiljno, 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 no, preozbiljno. Da on bolje bude taj koji će da razotkrije sve. A ne vidim... A pa njemu Zorica to rekao, ona je njega tu uložila. Ne, ja ne mogu uložiti. Znaš što je to? A Zorica ti je legenda, ona ih uloži se, jebat. Zorica s njom nije ni dobro, pa je možda zato, razumeš? Ti šuta. Jer on je poletio... Šuta mani se seksa u pičku. Pa ne, kad sam vidio ono kad se svađa, kad je Jelena klonula glavom dole, e to sam vidio da je kraj reality. Da, to sam vidio da je ono nije poslednji reality, nije bilo. To sam vidio da je poslednji, da je kraj. Nije, ne, vidi, on zna, stvarno ima neke dobre forme. Ono kad je bilo ono, dušica tad je razvalio je, tad je kidanje smeha bilo. Ali tad je bilo na humor, brate, nije vređao ništa, razumiješ? Znaš ono, čuti više, ne vređao više. Da sve sve kod nas. Mešaj se gde te dira neko, mešaj se nešto što te pitaju, ne znam, ali da se mešaš u sve, brate. Ko ove dve što se radi Mićo? Ja bih voleo da ima jedno 70% glasova, pa to će biti haos. Ali ti se mešaš u sve, komentarišaš sve, ali je to, volim, brate. Voliš? 70, da. A ne, ako bude ubio glasove, pa to će čestitanje da bude. Svi da mu čestitamo. Da. I to će kako da ajde. Hoće da ide kući i ne znam što se... Ko? Kako da se? Pa ja mislim ko je najneaktivniji, ko Anđela, ovaj Nikola. Koga je publika izglasa, taj će ići kući. Ne ište li ti nije ovo koji ste ovako nam imali. Da. Pa znam, ali za Banje večer ja da sedim u izolaciji ne mogu, da tamo se ljutiti. Samo vi Banje večer sedite da ne sedim sam. Da se ljutite. Pa ko je za Banje večer da sedim da spavaš? Nego da sediš degenericima koji će se iza porička svađati. E, taj ćeš da mi daš Princa da čitam za Banje več. Da ga pročitam. Druže, Princa pročita za pola sata. Pa dobro da sedem, taj ću ga čitam kao ne sam, jebate. Ne znam, čito 108 minuta tu. Majke. Dobro, žuta, baš ovdje se pojavljati. Mnogo mi voli, ne znaš koliko mi voli, ne znaš što, brate. Što ste boje?